Direktore, evo ga peti mesec, polako završava. Naša želja je da danas porazgovaramo malo o onome što je realizovano u prvom periodu godine, ali je glavni akcenat na to šta očekuje javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, koje je u punoj energiji, da tako kažem, kad su projekti u pitanju, šta očekuje do kraja godine. Pa najpre da u najkraćem prođemo kroz ono što vi izdvajate, a bilo je značajno. Jeste, prvi deo godine uvek i zbog vremenskih uslova i mnogo toga komplikovane, imali smo i izbore i tako dalje. Ali kako ocenjujete ovih pet meseci još malo završenih? Pa uvek se pravi neki presek i posle tri, i posle pet, i posle šest meseci, znači jedno ovako neko naše prolazno vreme čini mi se da je sasvim dobro. Znači, naš godišnji plan se ostvaruje onako kako smo to i planirali i zamislili. Ono što neki prioritet ima u godišnjem planu, to je program KFE-a, koji najveći deo zauzima i finansijski i fizičko angažovanje naše na terenu. Znači, mi smo već uradili Cersku, Hađinešinu i Siniše Nikolajevića, to su ulice koje su iz programa KFE-a kada je u pitanju zamena vodovodne mreže. Trenutno radimo u Jastrebačkoj ulici 2 sokaka po 300 metara, koji je takođe iz programa KFE-a. I kao što vidite, dobar deo, nekih možda 30-40% poslova je već na neki način završen. Ovih dana se vrši i asfaltiranje tih prekopa koje smo imali, znači u Cerskoj je već završen, mislim da se sada radi u Hađinešinoj, tako da ćemo na neki način veoma brzo i dovesti to u neko prethodno stanje, tako da nema nekih većih problema kada su u pitanju žitelji tamo u tim ulicama žive. Znamo da smo imali problema prošle godine kada je prirodno preduzeće Ćuprija bilo u pitanju. Mislim da smo sad bili malo brži i efikasniji i kao što sam rekao, ove ulice su već završene. Ono što je finansijski bilo možda najveća stavka u ovoj godini, to je uvođenje SCADA sistema ili monitoring sistema, i tu imamo rok negde do kraja juna da sve bude završeno. Znači, to ide svojim tokom, firma IDAS iz Novog Sada koja je na tendru dobila posao radi, vrednost posle je negde oko 31 milion dinara i očekujemo da sve bude završeno u predviđenom roku i očekujemo da taj sistem bude potpuno u funkciji. Još jednom da posjetimo, monitoring ili SCADA podrazumeva kontrolu svih 18 sela koje su u našem sistemu, znači praćenje protoka, pritiska, hlorisanja, mutnoće, mnoge parametre ćemo sada na jednom mestu, u jednom centru moći da pratimo, neke parametre daljinski da vršimo upravljanje, znači jedan savremen sistem koji će mnogo olakšati posao i nama, ali i brzinu intervencija, bezbednost i kvalitet vode u ovim selima koje su raštrkane po Pirotskoj opštini. I naravno, on podrazumeva i praćenje svega onoga što se dešava u gradu, u Pirotu, znači tu ćemo imati sektorisanje ili sektore, vidjet ćemo koliko će sektora ovaj biti, ali ćemo u svakom delu grada znati šta nam se dešava kada je u pitanju protok i pritisak, a to znači da znamo i gde su nam kvarovi, gde su gubici u mreži i moći ćemo mnogo brže da intervenišemo. Višestruki je značaj. Vi ćete imati na dlanu kompletan sistem, znati da li ima negde kvarova, da li nema, da li gubite negde u mreži vodu i tako dalje. Dakle, ovo je nešto što je racionalno, što je savremeno i ja nisam upućen, ali pretpostavljam da malo grad ovog Srbiji je ovako nešto uradio. Upravo ste, znači veoma mali broj gradova ima ovako savremen sistem, znači imaju veći gradovi tipa Beograd, Novi Sad, Subotica, Niš, čak i u Nišu, ne znam kako to funkcioniše, ali eto, mi ćemo biti među onim opštinama, gradovima koji imaju jedan ovako savremen sistem. I, znači, kao što smo rekli, više struke je značaj svega ovoga. Dosta smo morali da šaljemo majstore po ovim selima da bi znali šta se tamo dešava. Sad ćemo u svakom trenutku, u svakoj sekundi znati, možemo da pratimo šta se tamo dešava. Naše intervencije će biti mnogo brže. Pratimo rad pumpi, na kraju krajeva i kvalitet vode, kao što sam rekao, prati se i mutnoće i hlorisanje, da li se vrši dezinfekcija vode. Znači, jedan potpuno savremeni sistem, kao što sam rekao, olakšat će život i svima koji su zaposleni u vodovodu, ali ćemo, čini mi se, i mnogo stabilnije vodosnabdevanje imati u svim ovim selima i u gradu. Kada očekujete da monitoring proradi, da tako kažem? Rok za završetak ovog posla je kraj mjeseca juna. Vodovod je tu bio uključen što se tiče radova, oko zemljanih radova i još nekih drugih radova, znači samo oprema i sve instalacije, automatika, radi firma IDAS, znači ugrađujemo najsavremeniju opremu i kažem do kraja juna mjeseca trebalo bi sve da bude gotovo.
Posle toga ide, morat ćemo naravno i za zaposlene da organizujemo obuku i edukacije, proces koji mora da prati sve ove promene. Znači, mi u ovom trenutku u Vodovodu se dešavaju jako, jako važne stvari. Bukvalno menjamo i strukturu firme, potrebe za radnom snagom, kvalifikacije moraju da budu na mnogo višem nivou. Znači, sve se diže na jedan mnogo, mnogo viši nivou. Savremena tehnologija traži, da tako kažem, spremnije, stručnije ljude, je li tako? Upravo tako, znači moramo sad da imamo i automatičara i neko ko će pratiti sve ove elektrouređe. Znači, menjamo strukturu firme, nivo obrazovanja u samoj firmi, jednostavno to je proces koji ide napred, a i svi zaposleni to moraju da prate.